Ostala vam je riža od ručka ili još bolje pokvarila se. Nemoj da je bacaš jer ću te sada naučiti kako da od nje napraviš vrlo efikasan biostimulator. Ovaj biostimulator je proteinski sprej koji se direktno uključuje u metabolizam biljke i ugrađuje u njene proteine. Sadrži mangan, selen, fosfor i azot, kalcijum, magnezijum i gvožđe, što ga čini idealnom hranom za biljke koje intenzivno rastu i plodonose ili biljke koje su izložene stresu zbog visokih ili niskih temperatura. Ubrzava oporavak oštećenih biljaka. A priprema se vrlo jednostavno. Stavi 3 kašike riže u blender, napuni do vrha vodom. Kad izblendaš, razredi 1:2 sa vodom i prskaj sobne biljke, presadu ili biljke u bašti. I nemojte da brinete ako je riža posoljena, sve biljke tolerišu malu koncentraciju soli, ovo se svakako razblažuje sa vodom. Da li se i tebi dogodilo da su zečevi ušli u baštu i pojeli ti mlade biljke? Na mladim biljkama prave velika oštećenja jer pojedu sve nove izdanke. I kada osete ukusnu hranu u tvojoj bašti, redovno se vraćaju. Posejala sam jesenju zonu, a to znači puno niske boranije, visoke boranije, mladih tikvica i sve to odlična hrana za zeca. Evo, već i brstio. Ja ovaj problem rešavam tako što pravim strašilo i repelent. Za strašilo vam trebaju 2 kratke pritke, špaga i bela košulja. Dovoljno je jedno strašilo i njega postavljate bilo gde su mahunarke, ja sam izabrala središnju stazu. S drugom pritkom napravite oblik krsta, strašilo mora da bude nisko da bi ga zec video. Obutite svoje strašilo, bela košulja da bi je zec video u mraku. Drugu pritku vezujete samo sa jedne strane, jer to je važno zato što će ga vetar pomerati ovako u stranu. Sada pravimo repelent. 250 ml vode, puna kašika karanfilića ili klinčića, mešaj. Nakon što je stajalo 2 sata, sipaj u prskalicu. I strašilo obavezno prskaj danima repelentom dok ne odvratiš zeca. Često kuvam leblebiju i kada izdvojim kuvano zrno, od koga napravim humus, ostaje mi voda ili akvafaba koju koristim za pripremu slanih, slatkih jela, za pripremu kozmetike, ali pre svega za ishranu svojih biljaka. Akvafaba je za naše biljke mikrobiološki imunostimulator. Uz njenu upotrebu biljke imaju veliku moć regeneracije svog tkiva, otporne su na bolesti, vlagu, hladnoću, visoke temperature, štetna delovanja herbicida i mehanička oštećenja. Još sadrži azot, natrijum, kalijum, kalcijum, magnezijum i gvožđe, što je čini efikasnim hranivom za naše biljke. A sve vam ovo govorim zato što akvafabu uglavnom bacate. 100 ml akvafabe stavite u pola litre vode i neograničeno prskate svoju presadu sobne biljke i biljke u bašti. Hajde da vam pokažem 2 načina na koje koristim kore citrusa u svojoj bašti. Da li ste znali da puževi jako vole miris citrusa? Zato od njih pravim zamke za puževe. Ubacujem gore svuda po permamodelima, napravim gnezdo i ovako zabodem koru ka zemlji. I nakon izvesnog vremena samo pokupim puževe. A drugi način, uslojavanje permamodela. I mene su učili da se citrusi ne kompostiraju jer zbog kiselosti usporavaju rad mikroorganizama. A permamodeli su direktni komposteri i kada kompostiram citruse uvek dodajem pepeo. A pepeo smanjuje kiselost i povećava aktivnost mikroorganizama. A kora narandže koju kompostirate ne mora da bude iz bio uzgoja, jer mikroorganizmi razlažu pesticide i pretvaraju ih u inertnu materiju. A kora citrusa sadrži flavonoid, hesperdin i limonan koji podižu imunitet vaših biljaka. Vitamin C koji pospešuje rast i plodonošenje. Bakar, magnezijum, kalcijum, idealna hrana za vaše biljke. I tako ove zamke ujedno brane biljke i hrane ih. Ako vam mačke u bašti uništavaju rasadnike i pretvaraju vaše gredice u toalete, ovo je način da ih odbijete. Ali vodite računa o tome da su mačke veoma korisne u bašti jer regulišu broj miševa, pa je važno da ih odbijete od gredica, ali ne i od same bašte. Mačke vas prate ako su gladne. Nikada nemojte da hranite mačke u bašti, hranite ih izvan bašte. Napravite neprijatno okruženje za mačije šape, stavite grublje seno, ljuske jaja, šišarke ili sitne grančice. Na taj način malčirate i hranite svoje biljke. A da li ste znali da postoje mirisi koje mačke ne podnose i biljke koje će ih sigurno odbiti od bašte? Ne vole citruse, limetu, narandžu, limun. Sprej od citrusa, 300 grama kora u pola litre vode, stavite u blender, procedite, dodate još 2,5 litre vode i prskate. A u bašti posadite lavandu, buhač i mačju koprivu koje mačke ne podnose.
Ostala vam je testenina od ručka ili se možda pokvarila ili je suvoj testenini istekao rok. Nemoj da baciš, već iskoristi za ishranu svojih biljaka. U posudu od blendera stavi kuvanu testeninu do 1/4. Dodaj vodu do vrha, sada izblendaj i dobio si hranjivu emulziju za svoje biljke. Integralna testenina sadrži leutin i zeaksantin koji podižu imunološki odgovor biljaka, a bela sadrži folate. Oni pospešuju prirast. U sebi još sadrži brašno, šećer, potencijalno jajačite proteine i zato je jako dobar aktivator za naše permamodele jer hrani mikroorganizme. A svaka testenina sadrži selen i mangan koji utiču na plodonošenje biljaka. U potrebi je jednostavno 1 litra na 10 litara vode. Zalivaš presadu, sobne biljke ili biljke u bašti. Da bi kupio testeninu uložio si novac. Da bi zaradio novac uložio svoje vreme. Vreme je tvoj život. Time što nisi bacio, ispoštovao si svoj život. Najčešće pitanje u inboxu ovih dana je šta mi to buši paradajz? Sada ćeš za 1 minut da naučiš kako da rešiš taj problem. Ako ti buši paradajz, kukuruzna sovica ili što bi rekla naša Tatjana u učionici, otkud deminutiv u imenu ovako, opakoj gusenici. Sovica je beli leptir koji se uglavnom vidi noću, leti u julu i avgustu. Julska generacija je napravila veliku štetu, a za avgust pripremite ovaj preparat. 50 grama šećera, 50 ml jabukovog sirćeta, 2 litre vode, ali za početak dodajte malo vode da rastopite šećer. Mućkaj. Dodaj ostatak od 2 litre vode i stavi u prskalicu. Prskajte svaki drugi dan narednih nedelju dana jer tada let sovice završava. Prskajte noću. Da li ste znali da postoji najjednostavnije hranjivo za biljke koje je svima nama dostupno, jeftino je i vrlo se jednostavno pravi, a ujedno rešava najveći problem kod uzgoja presade, larve tresetne mušice koja je u stanju da nam uništi 100% presade. Iznenadit ćete se, u pitanju je običan šećer. Šećer ne hrani direktno biljke, on hrani mikroorganizme koji hrane biljke. Na taj način povećavamo udeo organske materije i stvaramo loše okruženje za insekte. A larve tresetne mušice ubija. Vrlo jednostavno se pravi, u litru vode razmotite ovako 1 punu kašiku šećera. I sve biljke, uključujući presadu, zalivate jednom nedeljno. Ne znam zašto niko ne priča o ovom prirodnom preparatu. Vrlo je efikasan protiv smrdibuba, a pogledajte kako smrdibube uništavaju paradajz. A najbolje od svega je što se vrlo brzo pravi. U recept ide 250 ml eko deterdženta, hajde da naučiš kako da ga napraviš. Treba ti 9 listova bršljana koje ćeš sitno da izrežeš u jednu posudu i da preliješ sa 250 ml vrele vode. Nakon što je stajalo sat vremena procediš i dobiješ pravi deterdžent. Ovim možeš da pereš veš, ali sad da pravimo preparat. U 250 ml eko deterdženta dodaješ 150 ml jabukovog sirćeta. Nakon toga dodaješ još 500 ml vode. Staviš u prskalicu i prskaš jednom dnevno svaki dan dok se ne rešiš smrdibuba. Možeš da prskaš sve kulture u bašti. Možete da iskoristite ljudske jaja da biste se izborili sa rovcima u bašti. Rovci mogu da budu veliki problem u bašti zato što se hrane isključivo kultivisanim biljkama. A zapravo su najveći problem u plastenicima. Kada jednom u plastenik uđe rovac, jako ga je teško izbaciti. Često njihove tunele mešamo sa voluharicama i za izgržene plodove najčešće optužujemo voluharice. A često su u pitanju baš rovci. Za preparat uzmete ljuske od 5 jaja, mrvite ih, stavite 2 kašike jestivog ulja i pomešate i dobili ste preparat koji uništava rovce. Napravim mala gnezda u permamodelu i na 5 mesta rasporedim ovaj preparat. A u plasteniku direktno u tunele koje pravi rovac stavite preparat. A ovaj preparat nije samo zaštita od rovca, već i hrana vaših biljaka jer sadrži kalcijum koji se postepeno oslobađa.